Evo, dragi YouTubeovci, da bi vam kompjuter bolje radio, morate da otvorite ovaj poklopac. I uzmite ovako četkicu i onda ovde, tu. Tu je prašina najviše. Najviše se skuplja. Ne smete da oštetite mnogo, ali morate da ovde da očistite ovaj. Tu se skuplja prašina i onda usporava proces, a tu je procesor. Ako ne može da vam se otvori Windows, znači da je kompjuter pun prašine. Ja imam novu matičnu ploču sa Windows 7, imao sam XP. Ovde vam je onaj za struju, onaj napajanje. Ovde vam je CD, hard disk, sorry, ovde je hard disk, a ovde je onaj, ne, ovde je CD, a ovde je hard disk. Ovdje su žice neke. Ja sam zadovoljan. Prašina pada i onda usporava kompjuter. Čitite malo i tu. Ako vam je mnogo prljav kompjuter, vi ga uzmite četkicu ovako i očistite. To je to.